Ostavi više taj telefon. Nema još 2-3 videa. Nema sav telefon ostavi sa strane. Ljudi, šta vam je? Što ste toliko zavisni svi od telefona? I ja sam, priznajem. Znači, šta nam se dešava? Ja dolazim u situaciju da ja kad uzem da gledam seriju, ja sam ponosan na sebe. Što kao radim nešto korisno, što sam uspeo da ostavim telefon. Šta radim korisno s jednog ekrana na drugi? Kad smo mi došli do toga? Znači, mi izađemo na Bleju i ćutimo i gledamo i šaljemo klipove jedni drugima sa strane, a svi smo tu u istoj prostoriji. Koja je to logika? Kad se to desilo i zašto se to desilo? Šta je sa screen time-om? Ajde, šta je sa screen time-om? Ko od sramote sme da postavi screenshot u komentarima da vidimo koliki je screen time? Mene sramota da ja kažem da je meni nekad screen time po 10-12 sati dnevno. Jel vi kapirate to? Ne do Bog da sad krenem da računam koliko mi je godina otišlo na telefon. Depresija odma. Znate u kakvu depresiju padam? Znači, ja ne mogu, mora ovo da prestane nekako, ne. Kad smo došli do toga? Ostavi taj telefon, idi da spavaš, bre.